Gospodine Panajotoviću, ili druže Panajotoviću, svejedno s obzirom na vaše razumevanje života, rekao bih da je sve to na neki način možda samo jedna figura, ali ono o čemu sam želeo sa vama da popričamo, a to smo najavili ranije, naime, vaša partija koja je dugo je pred kongresom, kako najavljuje vaš prvi čovjek, socijalistička partija je pred nekim, da tako kažem, preispitivanjima, promenama, prilagođavanju vremenu u kojem živimo. Pa u tom smislu, s obzirom da ste dugo u SPS-u, da ste prošli kroz različita vremena, kako vi doživljavate kompletan razvoj SPS-a i trenutnu situaciju? Pa ovo je redovna kongres Socijalističke partije Srbije. Mi ćemo u nedelju 14. u 10 sata početi sa radom. Biće to impozantan skup, tu oko 5 do 6 hiljada ljudi u Sava centru u Beogradu. A ovo što ste vi rekli, to je tačno, mi živimo u jednom vremenu, mi smo stvarani u vremenu socijalizma, vreme premenilo se to, sad smo u dobu kapitalizma i mi mora našim političkim borbama da je prilagođavamo uslovima i vremenu u kome živimo. Tako da moramo da, tako da se ponašamo. I normalno, ako uspemo da se prilagodimo vremenu, sadašnjem vremenu, i rezultati na izborima biće bolji. Ono što je karakteriše, to je vaša vitalnost, to je vaša čvrstina kojom ste se oduprali različitim izazovima u vremenu, to je karakteristika. A da li vaše članstvo, odnosno da li ljudi sa kojima se srećete u Beogradu to razumeju, od toga ko kako bude razumeo, tako će i trajati? Apsolutno, ja sam član Socijalističke partije Srbije od njenog osnivanja. Evo već, i sada sam predložen za člana glavnog odbora, znači u nedelju biću bio ponovo za člana glavnog odbora ispred Pirotskih socijalista. Pre 20 dana izabran sam za predsjednika opštinske organizacije, što mi je posebna čast, a i velika obaveza. I mislim da ljudi shvataju čemu se radi, znači jednostavno dali smo sebi zadatak, jednu obavezu prema ljudima koji žive mnogo teško. Niko neće da kaže da u Pirotu ima oko 11.000 ljudi koji ne primaju platu ili primaju 5.010 manje od socijalne pomoći. I stvarno živimo u teškom vremenu i dali smo sebi obavezu jednu da ljudima pomažemo, a da ih ne lažemo. Jer veliki problem imaju ljudi sami, još ako ih mi počnemo da lažemo, onda gubimo ono, one, gubimo ne autoritet kao čovjek, kao ličnost, nego gubimo ugled partije. Što je nešto najgore za Socijalističku partiju Srbije, a i za sve partije ostalo. Znači, trudimo se da pomažemo ljudima, ali samo onoliko koliko možemo. Znači, bez laži i prevare. Koliko su vas vremena kroz koja ste prošli ojačali da vi u ovom trenutku imate tu nekakvu sigurnost, osjećaj sigurnosti pravi u onom smislu da ste postali prava partija koja pre svega ima onaj prefiks da štiti socijalu, da štiti narod, da štiti ono što je narodu potrebno, a to je da živi dostojno? Pa evo, to je dokaz i kod usvajanja ovog budžeta. Mi sad imamo budžet, znači Skupština, i mi smo odlučili na izvršnom odboru da naši odbornici glasaju za budžet, jer sve ono što smo mi predložili kod stvaranja budžeta, a to se tiče najviše socijale, je ispoštovano i prihvaćeno budžetu. I ne vidim jedan razlog da mi ne bi glasali na budžetu i da usvojimo budžet. Jedan od primjera je smanjenje para za ono preko što smo dobili od vlade da se smanje za socijalna davanja, za kuhinju. I bilo je predlog da besplatan prevoz penzionera, što imamo komplet od preko 65 godina, da koriste samo oni sa najnižim penzijom, do 12-13 hiljade. Mi smatramo da to nije u redu i smatramo da i samim činom smanjenja plata i penzija dovodimo u položaj neke ljude koji nisu više u mogućnosti da plaću taj prevoz. Tako da smo se zalagali da svi ljudi preko 65 godina koji žive na teritoriju opštine Pirot budu besplatno prevoženi za strane naših prevoznika. Vratit ću vas na lokal, ali želim da i dalje govorimo o srpskim relacijama. Vreme je teško. Mnogo toga sada mora da se menja. Moramo da menjamo navike, moramo da menjamo mnogo toga što bi omogućilo da Srbija nastavi da živi. Ali kroz to menjanje je očigledno da u nekim situacijama napadamo ovo što je vaša deviza, a to je da narod sačuvamo, da socijalni mir sačuvamo. Naša deviza je jedina partija... Napadamo ili ugrožavamo? Jedina partija u Srbiji koja se bori za socijalnu pravdu je Socijalistička partija Srbije. Sve ostale partije su prepisale da je program,
ili su ga ubacili, malte ne, plagijat, ali ja ne mogu da shvatim da neka politička partija koja se bori za kapitalizam, za one norme gdje jedan gazda, jedan kapital, da se bori za socijalnu pravdu, mislim, to je, ajde, ali svako ima pravo, mislim. Mi živimo u nekom vremenu, teškom vremenu. Svaka vreme ima svoju težinu i svoju, ali ovo je vreme stvarno, mislim da do sada nije bilo težina u sada. Upravo tako, pokušavamo, da. Pokušavamo da se prilagođavamo, ja sam malo pa rekao. Način političke borbe moje partije je da se prilagodimo s tim u kojem živimo. Da ne zaboravimo ni onog radnika, ni seljaka, ni poštenog građana i poštene inteligencije. Da ne zaboravimo nikoga. Da se borimo za svakog čovjeka. Koliko možemo. Koliko nam politička moja daje, znači koliko imamo vlasti u Srbiji, toliko se možemo da se borimo. A mi pokušavamo i ono što ne možemo da ostvarimo, da pomognemo ljudima. E sad, da spojimo lokal i republiku. Ovaj medij se zalaže za sve ono što je dobro što neko iz Pirota čini za Pirot i Piroćance. U tom smislu znamo za brojne vaše aktivnosti ranije koje ste činili da Pirotu i Piroćancima bude dobro i to je na neki način neka naša simbolika kojom bi želili da živimo. Koliko je moguće u ovom vremenu? Vi ste jedan od retkih funkcionera koji je uspeo da pronađe sebi mesto u vrhu stranke. Koliko je teško u ovom vremenu probiti se i biti neko ko može za svoj grad, za svoj lokal, za svoju opštinu da se gore bori s obzirom na brojne interese koji postoje. Razumete me? Razumem za pitanje. Ja sam član izvršnog odbora partije evo, 4 godine sada i uspio sam, ne uspio, ja to je, da nije moja partija, ne bi bio ovdje sada. To je to jasno kao dan, nije sporno, ja to poštujem i moja obaveza prema našim članima i prema svim građanima opštine Pirot da pokušam ja preko svoje partije i cijela moja opštinska organizacija da omogućim ovim ljudima koji žive ovdje i oni koji glasaju za nas i oni koji ne glasaju za nas da bolje žive. Nama je cilj da mladi ljudi ostaju u Pirotu, da ne idu, da ne putuju, da ne traže inostranstvo ili druge grade u Srbiji, nego da žive ovdje, jer ovdje je stvarno lepo, da stvarimo lepo uslove za život. Mi smo pokušali, nažalost nismo uspjeli da privučemo ove mlade ljude kod otvaranja ekonomskog odeljenja, ekonomskog fakulteta ovdje u Nišu, državnog fakulteta. Ja stvarno ne mogu da shvatim. Mi smo sve uradili da i uspjeli smo da dovedemo fakultet u Pirotu. Znači ono predavanje sve što imamo u Nišu, to je državni fakultet, imali bi ovdje u Pirotu. Na našu žalost i na moje veliko razočaranje nismo uspjeli dovoljno broj studenata da upišemo ovdje u Pirotu. Evo primjer, sad su ovdje profesori sa ekonomskog fakulteta dok vi ja razgovaramo. 10-15 vlasnika malih i srednjih preduzeća je došlo, a posle toga u drugoj prilici govore kako lokalna samouprava, kako društvo ne omogućava da lakše stignu do posla. Pa ne, ali stvarno ne shvatam, ja živimo u teškom vremenu, ljudi nemaju para. Deca su nam vrlo inteligentna i pametna. Tako je. Znaju da se školuju, savremeno učila. Znači, sve moguće uslove imaju. Ne vidim razloga zašto bi neko dete išao u Niš, Beograd ili Novi Sad da upiše ekonomski fakultet, kada ima to je ovdje, ispred kuće. Mi smo to hteli da pomognemo u ovom gradu, hteli smo pomognemo tim roditeljima koji imaju svoju decu. Nažalost, nismo naišli razumevani s druge strane. I ja, ne mogu da shvatim da neko želi, ne može da uštedi na 200-300 eura samo za stanove i ono što treba tamo da plati putovanje, ali to je njihovo, ja sad. Gospodine Panajotoviću, vi ste u lokalnoj vlasti dugo i svaki razgovor koji sam počinjao sa vama, vaše prve rečenice bile su da vi želite da budete faktor stabilnosti. Ja bih dodao ne samo ovde, već i na državnom nivou, to se pokazalo. Izazovi su različiti u poslednjih dana bilo je različitih nekih priča, turbulencije i tako dalje. Vaš nastup na poslednjoj konferenciji za novinare takođe je išao u prilog tome da vi želite da budete faktor stabilnosti, jer je ovo grad koji raste iz dana u dan, a velike zasluge za to naravno imate i vi i vaši ljudi. Pa znate šta, najgora stvar što bi moglo se desiti Piroćancima je da se desi neka nestabilnost u lokalnoj samoupravi. Ja ne vidim razloga zašto bi to bilo, jer najgora stvar, ne daj Bože se vodu prije ne mere ili se dešava nešto drugo, to smo već imali jednom i pokazalo se kao loše. Iskusili smo. Da, ali zašto se mi ne učimo na tuđe greške, ne učimo na naše greške? Mislim da je Socijalistička partija Srbije uvijek bila faktor stabilnosti i bit će. Mi držimo reč i ono što se dogovorimo tako će da bude.
Ja nikako, nemam ništa protiv saradnje sa SNS-om i sa bilo kojim. Međutim, meni smetaju, na primjer, neki ljudi tamo koji su privesci kod njih i stvarno mi smetaju. Lično meni, a verovatno i ljudima i moje partije. Ali uvijek smo bili otvoreni za razgovor sa svima, samo kad je u interes Pirota. I Piroćanac ovde. Jer mi živimo ovde, mi ne živimo u Beogradu. Mi živimo u Pirotu, svako dana se viđemo. I moramo ponovno da ponovim malo ga sam rekao, da obezbedimo uslove ovim našim ljudima koji mnogo teško žive. Malo ga sam rekao i podatak otprilike koliko ih ima, otprilike tu je, neki kažu mnogo manje, ali to nije istina. Jer ja se krećem non stop sam na terenu i vidim šta kako žive ljudi. I da mi njima pomognemo i da stvorimo uslove i da bolje živi i da njihova deca i naša deca ne idu van Pirota, nego da staju ovde, da tu stvaraju porodice i da na taj način omogućimo da ovaj Pirot raste, da se razvije i da otvaramo novo radno mjesto od ovog grada. Upravo to. Vi ste juče i vi, predsjednik opštine, poslali jednu ohrabrujuću poruku da bez obzira što će 2015. biti veoma teška, da se napravili budžet koji je razložan, koji je odmeren i da ćemo i u 2015. godini nastaviti da se razvijamo i da rastemo uz ono što vi stalno govorite, a to je da brinemo o ljudima. A tako je, samo da vam kažem, ovaj budžet je prvi put, evo ja sam dugo godina ovde, ne znam koliko budžeta smo osvojili, a koliko rebalansa, to su već ide preko da. Par, da ne kajem, 1000, ali oko 200-300, ako nije više, ja dugo godina sam, ja sam odmrnik 25-6 godina, 7 ovde. I pravili prvi put je budžet smanjen, normalno živimo vremenu u kojem živimo, svi znamo kako je, ali mislim da je budžet realno napravljen i bolje da ga napravimo tako nego da stavimo neke veće cifre, a da na ostvarenje budžeta ne bude kako treba. Bolje da napravimo rebalans kada imamo para, nego kada nemamo para. I to je to što... Mislim, budžet je napravljen stvarno dobro. I uvek smo imali dobre budžete. I uvek su ostvarenje bilo preko 10%. Znači da poznajemo posao, da radimo kako treba. Verujete u 2015. i tim u kome učestvujete? Ja verujem da će od ovo da može da bude gore, da bude bolje. I mislim da verujem da će Pirot da cveta, a ne da propada. Da ne bi verao, ne bi se nalazio ovde. Ne bi se bavio politikom ako ne verujem u ljude, u svoje prijatelje i normalno svoje članove Socijalističke partije Srbije. Želim uspeh na kongresu i naravno želim da napredujete i dalje. I politički što se tiče Beograda, a i da i dalje budete ovde faktor stabilnosti za rad Pirota i Piroćanaca. Ja vas sam zahvaljujem na lepim željama i ne vidim razloga da ne budete... Ali to je realnost, je li tako? Pa... Moram da budem skroman sam prema sobom, tako da... Dobro, evo ja sam rekao. Ako vi tako smatrate, onda neka bude tako. Neka se sreće. Drago mi je da neko misli tako. Neka se sreće. Hvala.